prvom timu. I to iz prvog dela sezone, kada je takođe finiš i dobio priliku protiv Viljeva. Jao! Da li je ovo moguće? Ajax pobeđuje sa 2-1. A nesrećni Vader Hart će ovo vjerojatno pamtiti do kraja života. Kakav autogol. Kakav autogol da na ovakav način primite gol protiv Ajax 88 minutu. Meni ovo moram da priznam više tužno nego smešno. Na kraju će se ovaj autogol pripisati Verhuku, ali ovo se viđa jednom u, ja mislim,